Ja sam da vam ću privatno, to je drugo. Ajdemo da se slikamo kad se dogovorimo, a to... Koja slika ide u koji medij, ja bih volio da znam to. Razumem i ne bih volio da... da se rastanemo sa vašim utiskom da sam ja neki namćar koji neće da kažem. Samo je pitanje okolnosti u kojima govorim. Mada! Da, ja sam namćar privatno, to je drugo. Znam koliko je napora potrebno i koliko zapravo upornosti, energije moramo da uložimo da bismo išta napravili. Mi živimo u vremenu koje nije naklonjeno umetničkim pokušajima i mada je ovo proizvodnja i mada je ovo format, kako bih rekao, jedne humorističke, zabavne serije. Hoću da izrazim svoju radost što se u ovoj drugoj sezoni serija polako prosto nekako uputila jednom dobrom skretnicom ka nečemu što je mnogo ozbiljnije i društveno angažovano i pre svega okrenuto na nekakvim porodičnim temama, dilemama, lomovima, dakle u nekoj meri ljudskosti, empatije i upozorenja zapravo na to čemu smo svi kao ljudi izloženi, ona pokušava da bude duboko humana.